Bravo, Ficcio! Bravo, Mico. Rudnjač. Molim dušu. Šta si našla? E, ali ne valje te dušu, moraš oprati ruke posle. Te baci. Pa kako ne valje? Pa ne valje, nisu to iste, vidiš kakve su one sive. Jel vidiš? Baci njih. Ajde ti pokažem koje valje. Baci njih. A evo ova, vidiš. A ova? E, ovo je mnogo lepa i mlada. Hello, mama. Rudnjače. Ne valja nita. Da. E, ovo idemo odmah na plotnu da stavimo. Fićo! Znaš da smo petku se zove Turčina. Dobra, koja je ovo? Šta smo rekli? Pječka. Ovo je rudnjača. Pječko. Dječko?